Okej, jedan glup vic koji sam obećao ću ispričati, meni je fenomenalan, ali neće ga vratno niko skapirati, možda joći, nije ni važno. Sede sin bogataša i sin beskućnika u kafani dva dana, spojili, ne izlazi iz kafane, dan, noć, zaboravi svi gde su, i ulazi keva bogataša iz vrata, kaže, jeli bre, jel imaš ti kuću? Izađe ljutito napolje i zatvori vrat. Pa s 15 minuta ulazi keva beskućnika, otvore vrata i kaže, jeli! Pili. Feel it.